Stigli smo na Balaton! Jej! I primarno idemo da jest, ali toliko nam je lipo da bi se mogli prvo bučnit. Pogledajte ovo, wow! Da malo svijetlo više na to. What up, man? Jeste spremni? Gledaj šta je prava žena, krkaš i duš. Ej, čekaj, jel možeš malo sačekati? Surovi me noga. Da počeš? Da spusti ga. Namjerno. Kako izgledaš retardiran. Ekipa, podjelava! Dva, jedan! Ona ne inače ne voli limun. Zao ti je za onije limun odrati što se ne odrati. Izgubio si maču. Miro, di si je stavio? Lažeš da si je izgubio. Ja sam manja, ja bi trebala iz prva, Ana. Ne! Ja ću prva sa manja. Obe dvije ruke. Freedom! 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 Mala Gigi Migi govori da se mazi i gođe voli maziti Gigita Migita. Hoće ti mazi? Neću. Evo jedna slika. Super. Pomalo, pomalo ekipa. Barbara me maltretira već dva dana, ne dam da snimam. To mi se jako sviđa, znači na svakom ćošku, bukvalno, ljudi. Nikad
sata podne i draga Matejka i ja smo se sredile. Ćao! Joj, kako je slatko! Mnogo lepo! Imamo puno prostora. Masu prostora. Koja je budala tebe stavila u novine, mislim? Ođe je najljepša ispala. Ček, pa to nije ona. Pa nije. Pa nije ona. Pa nije. Pa znam da nije, za tebe ona. Niste, ja znam da me volite. Ne, ne volim to uopšte. Može stoječki. To znači da si na rukama, jel? Je li to stoječki? Stomak mi spao, 4 kile sam smršao od jutros. 4 kile sam smršao od kada sam odšao na zrče. Ajde snimaj. Al dozno krene. Uživajte mi! Legenda moja najdraža! U 8 uri idemo na kraj rive, na pozdrav... Koga to približavaš? Ne približavamo. Dobro. Ja sam mislio da su to orgulje kao orgulje, razumiješ, da neko svira i to. A, ne, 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 to su morske orgulje, znači more svira. Zašto mi to niste rekla, to je brutalno, ej. Ko je tu youtuber? Svi smo. Evo barbarna mala. Jeste debela Barbara? Je! Hello! Hey! Kako ste ljudi? Ćao! Ekstra! Nema na čemu. Sad ću da vas prevrnem negdje. I onako nije bilo god. Jesi gotov s kupalonom? Možete mi pust da vlogi? Jesi gotov s kupalonom? Jesam gotov s kupalonom. Mogu ja. Hvala. Ajde, nema čao. Stari moj, vidimo se. Vidimo. Sve najbolje. Hvala. Hvala na gostoprimstvu. Ćao!